Poštovana deco, ja sam Dejan Marković, radim kao rudar, a inače sam i glumac amaterskog pozorišta Centra za kulturu. Danas ću vam pročitati dve priče, jednu japansku, a jednu našu domaću, srpsku. U ovoj japanskoj se pominje zmaj, pojavljuje. Svi vi znate da su zmaje strašni, da bljuju vatru i da su uglavnom zli. Međutim, u ovoj priči ćete čuti kako zmaj zaista može da bude prijatelj sa ljudima, pa čak i da im pomogne po cenu veliku. Pa da počnem. Zmaj iz Nare. Pre mnogo godina, u dnevnoj Nari, ondašnjoj predstavnici Japana, bio je neki stari monah koji je živao potpuno sam u jednom budističkom hramu. Bio je čuven po tome što je svakodnevno odlazio u vrt ispred hrama da se moli i priča o lotosovoj sutri. Monah je svakoga dana sedeo u senci velikog razgranatog drveta, prekrštenih nogu, i pošto bi se u više navrata naklonio da pozdravi ljude koji su dolazili da ga slušaju, čitao je i govorio jedno poglavlje iz učenja velikog Bude. Zaista je mnogo sveta odlazilo u hram i dugo ustajalo da u potpunoj tišini prati njegovo izlaganje i da se nadahnjuje njegovim učenjem i tumačenjem. Privučen uzbudljivom lepotom ove sutre i veštinom koju je stari budistički monah objašnjavao, jednog lepog dana zmaj uzeo ljudski lik, pa se i sam zaputio u vrt da sluša izlaganje prečasnog sveštenika. Iako se činilo da novog posetioca niko osim njega ne primećuje, monah ga je, pre nego što je započeo molitvu, ugledao i odmah postao svestan njegovog stvarnog identiteta. Zato pozva zmaja i blago mu reče da vrati svoje pravo obličje i da nema potrebe da se zaklanja iza ljudskog lika. Mnogo sam srećan i počastvovan tvojim prisustvom, reče monah i ljubazno se nakloni. I uveravam te da nema nikakve potrebe da dolaziš preobražen u čoveka. Biću podjednako srećan da te vidim i onako kako stvarno izgledaš, kao zmaja. I bi tako. Zmaj je od tada dolazio svakog dana u manastir i izgradio iskreno i duboko prijateljstvo s monahom. Nastavio je da na molitvi i predavanja o lotosovoj sutri dolazi izgledajući kao ogroman mladi zmaj, dugačkih kandži, šiljatih krila i ogromnih usta koja su mogla da bljuju vatru. Onda, po dolasku toplijeg godišnjeg doba, tu oblast Japana zahvati strahovita suša. Zemlja postade suva i neplodna i pojaviše se široke pukotine na sada već pustim poljima. Sve kulture su se osušile, a narod je uzaludno gledao u nebo sa nadom da će se na horizontu pojaviti oblaci koji donose kišu. Plantaže su bile skoro uništene, a na vedrom nebu je i dalje pržilo jako i neumoljivo sunce. Tako nastade teška oskudica, izazvana uništenjem svih plantaža, zbog čega počeše svi da gladuju, bilo da je reč o aristokratiji ili o običnom narodu. Posle nekog vremena, čitav narod potpisa peticiju i odnaša je pred cara. U toj molbi pomenuto je veliko prijateljstvo između monaha i zmaja, pa se zahteva da sveštenik zatraži od neobičnog stvorenja da učini da ponovno pade kiša. U Japanu se zaista u vreme kada se odvijala ova legenda verovalo da zmajevi imaju moć da otvore sve kapije neba i da učine da pada kiša. Car pozva monaha na dvor jednoga dana kada je vrućina bila zaista nepodnošljiva. Sunce je peklo po prašnenim putevima koji su prolazili kroz potpuno opustošena polja, uništena suša. Stari monah izađe iz manastira u svojoj pohavanoj odeždi i po nesnosnoj vrućini prođe kroz opustošena polja i stiže do veličanstvene carske palate. Pred njim se otvoriše velika zlatna vrata i odvedoše ga pred cara. Kada dođe u prestolnu dvoranu, nakloni se pred carem i sasluša sledeće reči. Prečasni monahu, rečeno mi je da ste vi prijatelj zmaja koji svakoga dana dolazi u hram da sluša vaša mudra kazivanja. Znajući za magične moći koje imaju zmajevi, naređujem vam da kažete svom prijatelju da ode na nebo i otvori kapije kiše kako bi ona pala na moje kraljevstvo, koje je na izdisaju zbog suše i nestašica. I zapamtite, nastavi car surovim glasom i izrazom lica.
ako ne poslušate blagovremeno moja naređenja, bit ćete prognani iz kraljevstva i nikada se nećete moći vratiti. Monah bio duboko ucveljen zbog ovakve carske naredbe i vrati se u hram, uveren da će, nažalost, morati sve da ispriča svom prijatelju Zmaju. A tako i bi sutradan. Kada se Zmaj nađe pred njim, monah mu sve objasni. Pokušat ću da pomognem, odgovori Zmaj. Veoma sam ti zahvalan za velika tumačenja tokom svih ovih dugih godina. Međutim, moraš da znaš da ja nisam gospodar kiše koja može da otvori nebeska vrata, već to je kralj Boden, kralj svih zmajeva. Ako ja otvorim kapije kiše, izgubit ću život. Ipak, znaj da ću to uraditi kako bih ti iskazao svoju naklonost i zahvalnost. Nakon trenutka tišine, Zmaj nastaje ovim rečima. Ubrzo, kroz 3 dana kiša će pasti, neprekidno će padati, a čim prestane, ja ću umreti. Kada ti se to desi, molim te da uzmeš moje telo, spališ ga i sagradiš hram na mestu gde me budeš pronašao. Ganut, monah sa pažnjom sasluša Zmajeve reči i osjeti kako ga obuzima neizmerna tuga. Onda se 2 prijatelja oprostiše tako što se snažno zagrliše i zaplakaše. Zmaj odlete na sunčano nebo da otvori kapije kiše. Ne prođe mnogo, kiša poče da pada. Gusta i neprekidna kiša natopi sprženu zemlju i malo pomalo vrati život drveću, biljke i letnje. Reke i jezera se ponovo ispuniše vodom, a vazduh postade svež, pa se moglo disati. Stari monah je gledao kako pada kiša i slušao dobrovoljne kapi po kartonskim paravanima za pirinač. Slušao je i bio potresen misleći na svog prijatelja koji se žrtvovao za njega. Niz njegove staračke obraze počeše da se slivaju suze i lice mu se isprasta. Nakon 3 dana, kako je i obećano, kiša prestade da pada, pošto je imala blagotvorno dejstvo na celu zemlju i vratila je u život. Monah krenu u potragu za telom svog prijatelja Zmaja i kada stiže do jezera na vrhu brda, tačno na mesto koje mu je naznačio njegov prijatelj, u vodi blizu obale ugleda Zmajevo telo kako pluta. Već je počelo da pada noć, ogromni meseci blista na plavom nebu. Stari monah priđe Zmajevom telu i kada ga dodirnu, primeti da je postalo lako kao vazduh. Uze ga i poslednji put priviju sebe, plačući od bola i uzbuđenja, i učini ono što je prijatelj od njega tražio. Spali ga i u njegovu čast podiže mali, ali predivni hram koji bi nazvan hram morskog zmaja. Taj hram je posvećen upravo uspomeni na monahovog prijatelja i njegovu plemenitost. Tu je, do kraja života, stari monah svakodnevno dolazio da se moli i izgovara lotosovu sutru kako bi njegov prijatelj Zmaj mogao da doživi potpuno prosvetljenje. Eto, deca, i Zmajevi mogu biti dobri, požrtvovani i prijatelji ljudi. A dok rušim ove ukrase i uzimam knjigu sa drugom pričom koju ću da vam pročitam. To je poznata srpska priča pod nazivom Tamni vilajet. Pa da je čujem. Jednom davno, pre mnogo godina, odlučio je neki car da osvoji ceo svet. Vodio je on svoju vojsku od planine do planine, preko reka i mora, kroz pustinju i prašumu, sve dok nije stigao do kraja sveta. I tu, na kraju sveta, došao je do jedne velike kapije. Iza te kapije, upozorili su ga njegovi mudraci, počinjalo je područje zvano Tamni vilajet. Područje u kome je vladao potpuni mrak, u koji se niko nije usuđivao da kroči. Međutim, ovaj car se ničega nije bojao. Odabrao je 50-ak svojih najboljih boraca, naredio da se otvore vrata i svi skupa kročiše u mrak. Pre nego što su pošli,
Oni su prvo razdvojili mladu ždrebad od kobila, njihovih majki, jer ako bi zalutali u tom večnom mraku, kobili bi ih izveli napolje, jureći da se nađu sa svojim mladima. Car i vojnici dugo su hodali kroz mrak, ali se ništa nije dogodilo. Onda su pod nogama osetili nekako sitno kamenje kojim je grebalo tabane kroz istrošene džonove na čizmama. U tom času iz mraka se začu neki užasni glas koji zlokobno povika: ko uzme od ovog kamenja, kajaće se, a ko ne uzme, takođe će se kajati. Neki od vojnika tada pomisliše: ako ću se kajati, zašto uopšte da ga uzimam? Drugi vojnici pomisliše: uzet ću samo jedan, ne mogu mnogo da se kaje zbog jednog kamenčića. Posle toga car im naredi da se uhvate kobilama za repove i oni ih izvedoše napolje tamo gde je njihova ždrebad željno čekala. Kada su izašli na svetlost dana, imali su vojnici šta da vide. Ono kamenje za koje su mislili da je šljunak, bilo je u stvari drago kamenje. I tada se oni koji ga nisu poneli počeše kajati što to nisu učinili, a oni koji su ga poneli počeše se kajati što nisu uzeli više. Ali samom caru nije bilo svejedno, jer je tim draguljima mogao da popuni svoju riznicu. Međutim, kada je probao ponovo da otvori kapiju na ulazu u tamni vilajet, nije to mogao da učini ni uz pomoć svih svojih vojnika. U tamni vilajet, naime, može da se uđe samo jednom u životu. Draga deco, nadam se da ste zaista uživali u ovom čitanju i ove dve predivne priče. Želim vam srećnu Novu godinu, puno zdravlja i ljubavi, srećan Božić i sve praznike koje su pred vama.